Tako, to pada. Vjetar stihne i onda kiša pada vodovatno. Sad je momentalno baš To ledeno kiša pada, lijep. Led pada, led. O, To lijep pada to snijeg. leda pada. Nezgodna stvar. Vrlo hladno, neko ludo. Ne bi joj je došlo, ne nam. Posebno. Mislim da pada nešto ledena. Ja mislim da je ledena kiša, a? Ledena, daj. Nije snijeg. A nije led, pada jer ne...